ovo je druga tribina u ciklusu predavanja namenjenih roditeljima. I evo upravo me novinarka pitala zašto. Negde često mi ne samo novinari, nego i kolege postavljaju pitanje da li zaista je poslednjih godina povećan broj dece sa smetnjama u razvoju. Pa, pre svega, smetnjama u razvoju govora. Da li ja taj uvid imam u praksi? Da, jeste povećanje. Kada me pitaju koji je razlog toga, šta mislim, najčešći odgovor koji ja čujem jeste krivi su roditelji. Se slažete sa mnom? Ne slažete se, ali da li čujete taj odgovor? I ja se ne slažem. Ja mislim da su roditelji najodgovorniji, ali da roditeljima treba podrška. I da roditelje, pogotovo u ovom trenutku, treba da osnažujemo. I to jeste razlog i to jeste glavni motiv ovih tribina. Osnažiti roditelje pre svega, a onda i profesionalce, sve one koji se brinu i učestvuju u odrastanju dece predškolskog uzrasta. Ono što sam zaboravila, verovatno zato što je ovo druga tribina, jeste da je moje ime Marina Koprivica i da sam ja po struci defektolog logoped. Znači, ovim predavanjem negde moj cilj jeste osnažiti vas prisutne. U kom smislu? U tom smislu da ćemo večeras, danas, govoriti pre svega o dve karakteristike bitne razvoja. Da bismo negde smanjili i bolje podsticali razvoj govora i jezika, onda negde prvo treba da ga dobro poznajemo. Odnosno da upoznamo onu prvu karakteristiku razvoja koja se odnosi na univerzalnost razvoja. To je šta sve dete određenog uzrasta i većina dece određenog uzrasta usvajaju, kada govorimo o govoru i jeziku. Sledeća karakteristika se odnosi na kontekst ili ti okruženje u kome dete odrasta i o tome ćemo govoriti. Kako mi, pre svega, porodični kontekst, kao najvažniji kontekst, i sa druge strane vrtićki kontekst, učinimo snažnijim, učinimo kvalitetnijim, podsticajnijim za razvoj govora i da na taj način smanjimo broj smetnji. Koje mi smetnje na taj način možemo da smanjimo ili da radimo, činimo prevenciju nastanka? One smetnje koje danas prepoznajemo, a koje se odnose ne na one biološke kapacitete ili ti urođene kapacitete za razvoj govora, nego one neophodne podrške koje idu iz konteksta. Na prošloj tribini koleginica i ja govorile smo o jednom značajnom delu treće karakteristike razvoja koja se odnosi na jedinstvenost deteta, svakog deteta. Svako dete jeste jedinstveno i to imajte u vidu. Znači, vaše dete jeste jedinstveno. I kad budete slušali sve one karakteristike ili šta bi to većina dece trebalo da zna i ume kada se govorimo o govoru, imajte u vidu svoje jedinstveno dete. Bitan deo te jedinstvenosti jeste priča temperamenta i upravo je to bila tema prethodnog predavanja. Žao mi je što večeras ja ne imam priliku da vam prikažem par slajdova koje sam izdvojila, jer bi bio bolji prikaz odgovora na pitanje koje meni roditelji najčešće
postavljaju. I jedan mali snimak koji za mene jeste onako ključan kada govorimo kako podržati dete, pa ću pokušati okretanjem ovog kompjutera barem snimak da vidite. Ja verujem da svi vi koji ste, pa i ja, koji ste počeli da učite drugi jezik tamo u višim razredima osnovne škole, srednjoj školi, pa na fakultetu, dobro se sećate koliko ste napora morali da ulažete da biste naučili taj strani jezik. Pa smo učili i učimo sva ona gramatička pravila, kako slažemo reči i tako dalje, koje su karakteristika tog jezika. Pa smo se trudili na pamet da učimo reči, da bi bogatili svoj rečnik, pa kako ide, kako slažemo rečenicu, ona sintaktička pravila, je li tako? I neko manje, neko više, ali svi mi popriličan napor smo ulagali ili ulažemo. S druge strane, kada smo bili deca, tako lako i spontano smo usvajali, razvijali maternji jezik. Na isti način naša deca tako lako usvajaju. Zašto je to tako? Pa pre svega, i to je ta neka večita dilema, a danas nam je, čini mi se, u značajnoj meri poznata, jeste šta je tu važnije i šta je starije, da li one biološke predispozicije ili ono što mi činimo, odnosno okruženje u kome dete odrasta. Danas znamo da je neophodno i jedno i drugo. Upravo činjenica da dete lako i brzo usvaja jezik kojim je izložen, govori o tim urođenim kapacitetima deteta. Sa druge strane, ti urođeni kapaciteti ne moraju da se razviju i za to postoje brojne istraživanja, je li tako? I brojni dokazi. Koliko će se razviti u značajnoj meri će zavisiti od okruženja. I sad mi je žao što vi ne možete da imate kratak pregled toga kako se govori jezik razvijaju, te ću ja morati da pročitam i da vam ispričam kako to ide. Govor i jezik jesu jedine sposobnosti negde koje nisu u začetku ili koje se ne javljaju po rođenju, je li tako? Nego se ona prva reč javlja tek tamo negde za godinu dana. Dok većina ostalih područja razvoja kreće da se razvija odmah po rođenju ili čak i uterino. Imamo brojne dokaze kako deca čuju još dok su u stomaku, je li tako? A govor ne. I onda se postavljamo pitanje koliko je značajan ceo taj predverbalni period ili ti period pre pojave prve reči. Veoma je značajan. Zašto? Jer se upravo u tom periodu postavljaju temelji, javljaju, dete iskazuje te svoje urođene potencijale. Kako ćemo mi odgovoriti, zavisit će kad će se pojaviti i da li će se pojaviti prva reč oko godine dana. Koje su to predispozicije koje dete nosi i koje su urođene? Pre svega se prepoznaje sklonost dece, njihov kapacitet koji je onako na zavidnom nivou, da obraćaju pažnju, da percipiraju i ono što mi zovemo imaju sposobnost fonemske diskriminacije već na ovom ranom uzrastu. I to je taj značajan kapacitet da sa lakoćom usvajaju i uče govor
između ostalog. S druge strane, verujem da vam je svima poznato kako deca rano obraćaju i usmeravaju i prepoznaju pre svega majčin glas. Počinju da reaguju na njega, je li tako? To je iz tih kapaciteta urođenih. Ono što je dalje važno, kada govorimo o tim predispozicijama, jeste da deca, pored te sposobnosti, imaju i sposobnost vizuelnog ključa da bi učila, usvajala i razvijala govor i jezik. Šta to konkretno znači? Najbolje ću predstaviti ako vam ispričam jedan eksperiment koji je to dokazao. Kada su petomesečne bebe izlagane gledanju na ekranu dve osobe gde jedna izgovara samoglasnik A, ali dete ne čuje, nemi je film, da kažemo, a druga E, gde su jasni ti pokreti usana, jel, pri izgovoru i razlika u njima, dete je istovremeno čulo zvuk, čulo izgovor određenog samoglasnika, da li A, da li E. I tačno je pokazano i uočeno da je dete više, petomesečno dete, više usmeravalo pažnju ka onom licu gde je postojala sinhronizacija pokreta usana i glasa koje je dete čulo. Što je dokaz da deca veoma rano počinju da koriste vizuelni ključ ili ti čitanje sa usana da bi bolje razumela, da bi bolje i lakše učila kako se to izgovara. I to su značajni kapaciteti koje dete ima, većina dece ima. Ne imaju ona deca, odnosno postoji kašnjenje ili ti smanjeni kapacitet kod one dece gde se prepoznaje organicitet, neko organsko oštećenje. Ja o tome večeras neću pričati, ja ću pričati pre svega o kontekstu. Ovu priču ostavljam kliničarima, a ja pričam priču kako da učinimo kontekst okruženje detetovo kvalitetnijim, da iskoristimo ove kapacitete koje dete rođenjem ima i nosi. Za pojavu prvih reči i uopšte razvoj govora važnu ulogu ima i gest. Gest negde se javlja oko 9. meseca i predstavlja značajan deo, značajno sredstvo komunikacije. Kada dete svojim prstićem ume da pokaže šta želi ili ume da pokaže na vas, to je već veliki napredak i on ima jedno moćno sredstvo komunikacije. A cijela ova priča u stvari jeste samo sa jednim ciljem. Da mi obezbedimo deci što bolju komunikaciju, što bolju razmenu sa svojim okruženjem, jer složit ćemo se, komunikacija bitno određuje našu stvarnost i bitno negde određuje i kvalitet naše razmene sa okruženjem. I sve ovo navedeno jeste bitan preduslov da bi se javila prva reč. Sigurna sam da vam je poznato da deca umeđu vremenu u ovoj prvoj godini i vežbaju te svoje buduće govorne kapacitete, odnosno svoj glas, tako što imamo fazu kukanja, pa fazu slogovanja ili ti te lančiće slogova iz kojih se negde diferencira i prva reč.
Tako da prva godina života jeste jako značajna, jer ukoliko nemamo kvalitetan odgovor okruženja, onda ovi kapaciteti o kojima sam govorila se gase ili bitno smanjuju. Nema odgovora iz okruženja, nema podsticaja iz okruženja. U trenutku kada se javi prva reč, mi govorimo o verbalnom periodu, odnosno govorimo o periodu razvoja govora i jezika. Pa verujem da vam je poznato da iza ove prve godine, negde u 18. mesecu, deca počinju da imaju sposobnost izražavanja rečenicom, koja u ovom trenutku jeste u stvari spajanje dve reči i zovemo je frazom, da dalje se značajno i brzo razvija rečnik i da deca oko treće godine počinju da usvajaju gramatiku, da rečnik takođe i rečenica se ubrzano razvijaju i tu negde jeste onako najintenzivniji razvoj ovih sposobnosti. U ovom periodu između treće i četvrte godine jesu intenzivna pitanja koja deca postavljaju pre svega roditeljima, ko, šta, gde, jel tako, i to mi je negde poznato. Govor postaje sve više razumljiv, rečenica potpuna, dete je sposobno da prepričava neke svoje događaje, prvo nekim redom koji jeste njemu prioritet u tome, a kasnije i onako kako je to zaista bilo. I tokom pete godine njegov govor onako poprilično liči na govor odraslih. Sa 5,5 godina kažemo da deca imaju pravilnu artikulaciju svih glasova naših, trebalo bi da imaju, svih glasova našeg jezika, imaju sve vištine da mogu sa nama da komuniciraju, izražavaju svoje misli, svoje želje i to i jeste neki period kada su oni spremni da krenu u školu i da usvajaju one vištine koje nazivamo verbalnom komunikacijom, a odnose se na pisani govor. I da, sad mi je žao što ne mogu, ali ja ću okrenuti, pa sad koliko vidite, drago mi je da ste postavili pitanje, jer nisam rekla da slobodno, ja sam večeras ovde sama kao predavač, iz razloga što mi je želja bila da se vi uključite. I ovo predavanje neće dugo trajati da bih ostavila prostora upravo za vaše pitanja. Slobodno možete u toku izlaganja da me prekinete i hvala vam na postavljenom pitanju. Da, mi možemo da kažemo o toj toleranciji pre svega tamo do 6. godine. U kom smislu? Baš zbog one jedinstvenosti o kojoj sam govorila, što imamo i uzimamo u obzir da je svako dete jedinstveno i poštujemo tu njegovu jedinstvenost, pa ćemo reći negde do 6. godine do polaska u školu. Ali u svakom slučaju je ono što kažu norme, a šta su norme? Ono gde je prepoznato da velika većina, i to jesu te norme, su skoro napravljene baš u odnosu na našu decu, znači važi za našu populaciju, našu decu. Govore o tome da velika većina dece ima usvojenu pravilnu artikulaciju za 5,5 godina. I to je ono što negde moramo da navedemo, s tim što ta tolerancija ide do 6. godine. Ono što je važno jeste da dete pre polaska u školu ima usvojenu pravilnu artikulaciju.
Pa odmah da iskoristim priliku da vam dam odgovor. Zašto? Zbog toga što je to jedan od preduslova za uspešno usvajanje veština čitanja i pisanja. I sigurna sam da vam je poznato da deca kada počinju sa usvajanjem ovih veština, pogotovo pisanja, ponavljaju rečenicu koju treba da napišu. U tom ponavljanju, ukoliko dete ne izgovara, posebno ukoliko zamenjuje ili substituiše određeni glas, on će ga tako izgovoriti. Kako ga izgovori i čuje, tako će ga i napisati. Znači, računajte da do polaska u školu dete treba da ima pravilnu artikulaciju. S druge strane, ulagaće dodatni napor. I ono što je takođe važno, polazak u školu jeste za dete jedna tranzicija značajna iz vrtića u školu, jel tako? I on ulaže u to jednu dodatnu energiju u početku, adaptira se na novu sredinu, na učenje, na novi raspored i tako dalje. Ako u tom trenutku odlazi kod terapeuta na korekciju, znači on i tu mora da ulaži napor. Zato je dobro da se na vreme obratite logopedu i da pokušamo da te nepravilnosti korigujemo pre polaska u školu. Naravno, nije ništa strašno, nijako se to ne desi, ali je poželjno ranije iskorigovati nepravilne glasove. Dalje, sad ne možete, ja ću, ne znam da li znači vam ako ja okrenem ovako kompjuter, ovde je jedan tabelarni prikaz. Kako? Mogu, kako god. Možete se, mogu da vas zamolim da se približi, ajte ovako. Ne vidite. Znači, opet ću morati da pročitam. Šta sam htjela tabelom koja predstavlja rečnik deteta po uzrastima da prikažem? Želela sam da prikažem da je na ovom ranom uzrastu, tamo negde do 4 godine, taj dijapazon najmanjeg broja reči i najvećeg broja reči koji je negde zabeležen, prepoznat u rečniku dece određenog uzrasta jako veliki. I želela sam to da znate, zbog onog upoređivanja. Pa tako, na primjer, kaže dete od 12 do 14 godina. Najmanji broj reči 3, a najveći broj reči 58. Velika je... Tako je. Znači, velika je razlika. Dalje od 15 do 17 meseci. Najmanji broj 4, a najveći broj reči 282, kogod je broja. Od 18 do 20 meseci, 44 najmanji broj, najveći 383. Od 21 do 23, od 67 do 707. Da bi, na primjer, sa 3-4 godine imali najmanji negde broj reči u rečniku 598, a najveći 2343. Velike razlike. Zašto su one tolike? Na to će bitno uticati kontekst. Koliko su deca izlagana ili stimulisana za razvijanje rečnika. Ono što sam želela da podelim sa vama večeras, a što se odnosi na rečnik, jeste i priča o tome kako se prepoznaje da neka deca imaju predispozicije da usvajaju, pogotovo u ovom ranom uzrastu, određenu vrstu reči, misleći pre svega na imenice, dok neka druga deca u tom ranom rečniku imaju više glagole. Pa su stručnjaci koji su se bavili ovakvim analizama zaključili da možemo da govorimo o dve vrste
usvajanja prosto ili preferencije ka rečima. Pa prvi stil je referencijski stil, gde su zastupljenije imenice. A ekspresivni stil se odnosi na glagole. Pa šta je dalje prepoznato? Prepoznato je da kod devojčica više primećujemo u njihovom rečniku imenice, a kod dečaka glagole. Šta mislite, zašto je to tako? Da se malo uključite. Nema greške u odgovorima. Tako je. Upravo zato dečaci su aktivniji, pa su neki dečaci aktivniji od prosečno aktivnih. Pa su, ali i devojčice mogu da budu veoma aktivne. Jel' tako? Ali ono što je važnije negde, negde mi kao roditelji više izlažemo dečake akciji. To nekako pripada dečacima. Takve im i igračke nudimo. To su kamiončići, to su lopte, to su kockice. Pa i to znači gradi, stavi, pomeri, vozi, uhvati, pa sve glagoli, je li tako? A šta nudimo devojčicama? Devojčicama nekako pristaje priča, pa mirnije aktivnosti, pa su to lutkice. Ja sad govorim o većini, što ne znači da važi za sve devojčice. Pa im više pričamo, pa im više opisujemo. I prepoznaje se da otuda u njihovom rečniku se uočava i beleži više imenica. Dalje se prepoznaje da imenice ima više u rečniku prvorođene dece. Jer koji je razlog? Jer negde roditelji svu svoju roditeljsku energiju pružaju tom jednom detetu. Dok kada imamo više dece, onda taj naš roditeljski kapacitet, kad govorimo o energiji, je taj koji jeste. Samo ga mi negde delimo, je li tako, na više dece. I šta mi onda radimo? Mi onda nekako naš govor usmeravamo i prilagođavamo potrebama i starijeg i mlađeg deteta. I taj govor bude konkretniji u smislu šta činiti. Pa se uočava da to mlađe dete u svom rečniku često ima više prisutnih glagola. Ali zato mlađe deca imaju, prepoznaje se, bolje razvijene komunikacijske veštine. Ovo što sam navela negde su mi interesantni podaci. Interesantno mi je da vi sada proanalizirate rečnik koji ima decu ovog uzrasta do 3 godine, pa da vidite, jel? Da li sam u pravu? S druge strane, interesantno mi je i iz razloga da osvestimo da je u redu da deci nudimo, bez obzira kog pola, sve igračke. A ne da imamo tu jasnu diferencijaciju, ovo je za devojčice, ovo je za dečake, barem u početku. Oni sami posle izaberu prema svojim afinitetima šta su njihove omiljene igračke. Odnosno, važno mi je da osvestimo koliko je važno čemu decu izlažemo, kojoj vrsti reči, kakvim rečenicama, koliko, u zavisnosti od toga njihov govor će biti razvijeniji, a njihove komunikacijske verbalne veštine
snažnije. Sledeće, i to su česta pitanja, i upravo ste vi pitanje slično postavili, odnosi se na to kada dete treba da ima usvojen pravilan izgovor glasova. Kao što se i rečnik razvija postupno, kako dete raste i sazreva, kao što se rečenica razvija, kao što se razvija usvajanje gramatičkih pravila jezika, isto tako se postepeno, postupno razvija i izgovor pravilni, pravilan izgovor glasova. Šta to znači? To znači da ne treba da očekujemo da dete od 2-3 godine izgovara glasove tipa š, ž, l, lj, r. Nego kako ide taj razvoj? Taj razvoj ide tako kako se razvijaju njegove sposobnosti slušanja, percipiranja, diferenciranja tih razlika u glasovima i sa druge strane koliko su razvijeni njihovi i zreli njihovi govorni organi. Šta to konkretno znači? Dete koje nema razvijene pokrete usana, jezika, gde ne postoji ta sinhronizacija, gde ne postoji zrelost u inervaciji jezika, nego se jezik uvrće, gde dete ima teškoće da postavi jezik u određeni položaj neophodan za pravilan izgovor glasova, ne možemo ni očekivati da ga on spontano usvoji. I to jeste razlog sve većeg broja nepravilnosti u izgovoru glasova koji jeste evidentan danas. Kasnije ćemo govoriti šta treba da činimo da obezbedimo spontane i zrele pokrete i dobro čujenje, odnosno razvijen fonemski sluh, pažnju i diskriminaciju, da bi se glasovi pravilno razvijali. A opet moram da pročitam, izvinite, još jednom tabelu kako ide taj sled razvijanja. Koga od vas jako interesuju ovi podaci o rečniku i ovi podaci o izgovoru kako se razvija, može da ostavi kasnije mail adresu, ja ću vam rado proslediti ove tabelice da ne pišete. Od 1 do 2 godine deca u tom periodu izgovaraju pravilno i čisto sve samoglasnike, kao i glasove P i B. U periodu od 2-3 godine izgovaraju glasove F, V, T, D, N, Nj, M, K, H. Šta mislite? Zašto u ovom periodu, zašto u ovom periodu deca mogu pravilno da izgovaraju ove glasove? Sve ovo što sam pročitala, ali između 2. i 3. godine, ove glasove. Ima. I zbog čega još? Pre čvrste hrane? Šta dete radi i kako? Kako? Kad govorimo o zrelosti. Da. Ali je upravo sisanje bitan preduslov za sazrevanje pokreta usana P, B, M. Zašto ovo izdvajam?
Zbog toga što kada deca ne sisaju ili kada se hrane na flašicu ili počinju rano da se hrane na flašicu, onda je zamka, oni promeri na cucli. Ukoliko su oni veći nego što vam tamo piše na onim oznakicama, to su značajne, značajne su te oznake, onda dete ne čini napor više puta. Nema tih pokreta. Ako nema tih pokreta, oni će teško sazreti spontano. I onda imamo nepravilnosti. Zato je značajno, zato ta vrsta numeracije i postoji zbog toga i zbog onoga da nije zdravo gutati hranu, jeli, obrok brzo pojesti. Iz istog tog razloga upravo prva slogovanja predstavljaju lančiće koji se odnose na ove prvo zvuke, pa onda glasove. Jer to dete može da produkuje. I zato se mama kaže mama, a ne kaže se seka, na primjer. Jer to dete može da produkuje i jednostavno to što može vezuje se za osobu. Pa i tata, tata, baba, baba, sve su to pokreti koji su zreli i koje dete može da izgovori na tom uzrastu. Svakako je, da pročitam onda dalje tabelu, sa 3,5 do 4,5 godine, dete treba pravilno da izgovara glasove s, z, c, š, ž, l i lj. Sad prepoznajte već da jezik više nije samo dole, nego se penje gore. I to zahteva određenu zrelost i vežbanje. I tu je značajna čvrsta hrana, tu je značajno da dete više nema cuclu varalicu. Zašto cucla varalica je u tom periodu čini loše i u prethodnom periodu, tamo između 2-3 godine, zato što detetovo nepce i desni još uvek nisu sazrele, to nije okoštalo dovoljno. I mi dobijamo ono što zovemo usko i visoko nepce ili gocko nepce. I onda će biti nepravilnosti kada dete treba da izgovori glasove gde se jezik prema nepcu potiše. Osećat ćemo šumove, neće imati dovoljan oslonac potreben i tako dalje. Sa 4,5 do 5,5 godina dete treba da izgovara pravilno glasove ć, č, đ, đ, r. Pre toga ovi glasovi su onako nešto između. Zajednički. I to je ono što sam želela sa vama da podelim kada govorimo i mislimo i pričamo o izgovoru glasova. Da li imate vezano za ovaj deo neko pitanje? Bila sam dovoljno jasna. Dobro. I sada dolazimo do priče ovako teče tipičan razvoj govora. I to moramo da znamo i moramo da ga razumemo da bismo mogli na pravi način da pratimo i podstičemo govorno-jezički razvoj. I dolazimo do priče šta to znači podsticanje. Šta vi mislite? Šta znači podsticati? Aha, govorite, tako je. Koje to je, vi sad govorite o tome šta činiti. A kada kažemo kako podsticati, šta mi to radimo? Ne podstičemo kada sa detetom radimo ono što dete već ume samostalno da radi. U tom trenutku mi vežbamo ono što je već razvijeno i prisutno.
ponavljamo i to je značajno, jer na taj način usavršavamo, automatizujemo. Ali kada govorimo o podsticanju, mi onda mislimo na one govorno-jezičke sposobnosti koje dete uz našu podršku, uz naše navođenje, pa to je tipa to što ste vi sad spomenuli, prepriča priču, ali ne može samostalno. Ili vam ispriča šta se desilo, a mi navodimo pod pitanjima. To je podsticanje. Kada idemo ispred razvoja, ali toliko da prepoznajemo interes deteta i ono što dete može uz našu podršku. Tada podstičemo. A kako da podstičemo? Šta je važno? Kako mi to podstičemo? Vi ste sada naveli neke bitne stvari kako, ali ja bi se vratila na suštinu podsticanja, odnosno kako motivisati dete. I to je ključ negde i celokupnog razvoja, ali i razvoja govora i jezika. Pa, jedan od najpoznatijih američkih dečijih psihijatara je na pitanje roditelja šta treba da čine da bi podstakli razvoj svog deteta, odgovorio: do treće godine ništa specijalno. Ne trebaju mu nikakve specijalne igračke, ne trebaju mu nikakve specijalne knjige, trebate mu vi. I trebaju mu kontinuirane emocionalne interakcije sa vama. Od rođenja. Stanley Greenspan kaže: deca veoma rano uočavaju uzročno-posledičnu vezu. U trenutku kada se nasmeši svojoj mami, on je poslao neverbalni signal. On je otvorio komunikacijski krug. Kada njegova mama odgovori, on je motivisan da otvori drugi. I to je motiv, i to je najvažnije podsticanje, Greenspan kaže, celokupnog razvoja. A ja ću se zadržati na razvoju govora. Koliko smo uspešni da pre svega prepoznamo prvo sve one suptilne, neverbalne signale koje nam dete šalje, otvara komunikacijski krug. Koliko smo uspešni da uzvratimo, toliko je dete više motivisano. U tom trenutku naš zadatak jeste da otvaramo i sledeći komunikacijski krug, da ga učimo toj komunikaciji. I to je motiv za razvoj govora. Jer govor nema svrhu ukoliko nema komunikacije. I kažemo da je govor najmoćnije sredstvo komunikacije. I ne kažemo ubi me prejaki pogled, ali kažemo ubi me prejaka reč. I zato mi je jako važno da negde prepoznate značajnost emocionalnih reakcija. Što je dete mlađe, one su važnije. Ali ništa nisu manje važne ni kada dete krene u školu. Ni kada je dete veće, jel tako? Upravo ti emocionalni signali, ta emocionalna razmena je najbolji podstrek za komunikacijom. I u ovom trenutku ja se nadam da vi možete da prepoznate emocije koje vama ja šaljem, da mi je
jako stalo da vam prenesem ono što prepoznajem da je značajno. A ja u vašim pogledima takođe čitam neke emocije. Znači, mi odrasli smo motivisani manje više, ali jesmo upravo emocionalnim reakcijama. I ajde sada da pokušamo svi zajedno da odgovorimo, već smo u priči podsticanja, da odgovorimo na komentar mame, ali ko to čini? Ovde je predstavljeno vrlo onako surovo, je li tako? Ali ajde da osvistimo svi zajedno koliko mi to negde činimo, ali nismo svesni, nema kamere, niko nas ne snima. Dobro. Računar. Šta je još tu izazov? Ako se telefon naročito. Naročito. Kada još? Kada imamo neki ozbiljan razgovor sa prijateljicom ili okay. prijateljem ili nekom ko ti je došao u kosti. Je li tako? Yes. Naše poruke, naša neverbalna komunikacija i u trenutku obraćanja deteta nama i dok nas dete gleda, dok razgovaramo, apsolutno nije za njega podržavajuća. Ona možda i traži, ali mi smo u toj priči. Kada još? Izvolite samo. Ja mislim da sam mogla najstarije. Imam dvoje unučadi, jedna ima problema sa govorom, a jedna je bila iznad svih kriterijuma. Tako je? Čemu ste govorili? Ja sam inače slučila sutra. I slušam vaše predavanje, vrlo pažljivo slušam informacije budućih i sadašnjih mama. I sad je palo mi je na pamet, pre svega, takvih problema o kojima vi sada govorite, zaista nije bilo. Znači, razvoj govora je bila jedna sasvim fina oblast u koju ja sam je izuzetno volela i poštovala. Iz moje grupe izašla Kristina Radenković i Dušan Majkić kao glumci, tako da hoću da kažem kako. Ali šta sad kod ovog podsticanja o kome ste vi govorili? Vi ste naveli samo tri ta razloga. A recimo, ja sam radila ovde u ovom delu podbare u Isarionovoj ulici i samo ću vas, samo jedan mali detalj ako dozvolite, bit će vrlo kratko. Ja sam imala jednu dečaka koji je bio jedinac, znači 5 godina imao. On je donosio iz kuće priče o imali su salaš, o poljskim radovima, o farovima na kolima. Ja ga nikad neću zaboraviti, jer on je donosio priče iz kuće. Znači, on je jednostavno, tu se stalno nešto razgovaralo. Tamo, u kući u kojoj, evo vi ste sad naveli, nažalost, sva ova sredstva koja su tu, a ne znamo kako da ih racionalno koristimo, ukoliko ne shvatite da se u kući mora stalno razgovarati, ne svađati, ne vikati, nego i sa vašim suprugom i sa gostima i sa svekrvom i vaša deca će, da ne kažem, i time ćete obogatiti taj tako je. Ja se izvinjavam, ja sada kad pogledam moram da poštujem sat, iza nas ima još događanja. Ok, jeste, ali ja opet ću da relaksiram porodicu. To je moj cilj danas, broj jedan. Zašto? Zato što to, po mom ličnom ubeđenju, roditelji ne čine namerno. I nekako svi mi danas se teško nosimo sa tim izazovima. Kada govorimo o izazovima medija, mediji ili igra i jeste naziv sledeće tribine krajem marta meseca. Mislim da je jako značajna, te joj treba posvetiti jednu cilinu, jednu tribinu i uticaj na celokupan razvoj je veliki, a naročito na razvoj govora. Tako da ono što se meni čini da u ovom trenutku mi gubimo spontanost odrastanja. Sve je u brzini i brze su promene. I u tim obavezama koje mi nekako ne možemo jasno da poređamo, da predvidimo našu nedelju, često smo u trenucima kada smo kao na ovom snimku. Nošeni obavezama,
nošenje onom što moramo ili ti stići, a deca pored nas rastu. Kada govorimo o porodici kao bitnom okruženju, ja ništa manju odgovornost ne bi dala ni vrtićima, jer danas deca u vrtićima provode sve duži period, tako da je odgovornost zajednička. Ali ono što mi je bilo bitno danas jeste da vi pogledate ovaj film i ja verujem da će vam on pomoći i da ćete se setiti njega u trenucima kada vam se dete obrati ili kada ga uzmete u naručje ili kada ga kupate ili kada ga hranite, da učinite te trenutke još čarobnijim ovakvom razmenom. Koliko je to njima značajno, videli ste. I bili ste u pravu kad ste naveli šta je naša obaveza. Jeste da verbalizujemo, opisujemo šta činimo dok smo u interakciji sa decom, da interpretiramo šta oni čine, da proširujemo i da zapitkujemo. I tada ćemo da podstičemo. Ja sada moram da navedem ono kada vi treba da se obratite logopedu. To mi je vrlo značajno da zaokružimo današnje druženje. Koja su to zapažanja kada govorimo o govoru i jeziku, koje jesu jasan signal da treba da se obratite logopedu. Ako dete ne reaguje na vaš glas i zvuke, mislimo na taj rani period, ako dete ne oponaša gestove i glasove, ako dete ne progovori do 18. meseca, ja znam da se toleriše, pa se kaže, progovorit će. Ja vas molim da se roditelj obrati ukoliko dete ne progovori do 18. meseca. Prvi korak jeste savetodavni razgovor. Možda treba nešto promeniti u kontekstu. Znači, pravovremeno obraćanje profesionalcima, u ovom slučaju logopedu, ako treba još nekim drugog profila, jeste jako značajno za ono što zovemo rana intervencija, ukoliko se radi o organskom kašnjenju. Ako je samo pitanje konteksta, tada ćemo ovim razgovorom samo pogurati njegov govorno-jezički razvoj. Ako je govor deteta nerazumljiv tokom treće godine, nerazumljiv za širu okolinu. Ako dete zapinje u govoru, ponavlja slogove, glasove ili ima prekide u govoru. Ja ovde ne nazivam ovo mucanjem, nego zapinjanjem. Mucanjem je onako teža reč. Ja želim da nazovem zapinjanje koje, ukoliko roditelj se javi rano, što znači rano, i ovo zapinjanje je akutno dve nedelje, posle toga kao i sve prelazi u onu hroničnu fazu ili ti oblik, model govora koje dete usvojilo. Pre svega moram da kažem da ovde imam sugestije za pedijatre, jer i danas sam imala takav jedan razgovor gde je pedijatar savjetovao roditelju deteta od 2,5 godine koje zapinje, i to vrlo zapinje u ovom trenutku, da se ne moraju obraćati logopedu do 6. godine. E onda se zaista ne moraju obratiti, verujte. Tako da mi je jako važno da, znači, ukoliko primetite da dete ovako govori, da se odmah što pre javite. Što se pre javite, možete samo jednim razgovorom da prevaziđete ovu smetnju u govoru.
Ja sad ne bih, ja govorim, ja se izvinjam, ja samo mogu da govorim u svoje ime, ne bih tako kvalifikovala. S druge strane, posle treće godine, ako dete ne koristi govor u svrhu komunikacije, već pretežno ponavlja reči ili pitanje sagovornika, ono što zovemo eholaličan govor. Ako se pojavi gubitak ili slabost glasa za izvestan period, ovo jeste takođe jedan izazov ovog trenutka. Buka je, sve veća buka je. Kada je buka, mi govorimo glasnije da bi nas čuli, tako isto govore i naša deca da bi ih čuli. Troše svoje i naprežu svoje glasne žice, promukli su, njihov glas strada, te isto tako je zabeleženo da se i na ranom uzrastu javljaju sva ona neka zadebljanja i kvržice na glasnim žicama. Znači i ovo je prevencija, da je naša obaveza da jednu optimalnu sredinu i prilagodimo i naš glas u komunikaciji i da budemo dobri govorni modeli, jer oni nas uvek oponašaju. Iako dete govori izrazito kroz nos, i na kraju ovo što sam već spomenula, ako dete sa 5,5 godina ne izgovara sve glasove pravilno. Pogledajte sada. Mama se okreće. Vidite šta dete radi. Ona reaguje. Ona reaguje.